Pred Višim sudom u Beogradu sutra će se održati pripremno ročište za ubistvo pevačice Jelene Marijanović i po drugi put Zoran Marijanović izaći pred sudiju s obzirom na to da je presuda kojom je osuđena 40 godina odlukom apelacionog suda u Beogradu ukinuta, koliko bi mogao da traje ponovljeni proces. Naš gost je advokat Veljko Delibašić, branilac Zorana Marijanovića. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, to je zaista jedno od važnih pitanja, važnih tema svih ovih godina i znamo koliko su oči javnosti bile uprte u ovaj događaj i dalje su. Sutra se održava pripremno ročište na kojem će Zoran Marijanović izaći pred sudiju. Šta će se dešavati na tom pripremnom ročištu? Na pripremnom ročištu će se ponovo pročitati optužnica. Marijanović će se izjasniti o toj optužnici. Naravno, ostaje pri tvrdnji da nije izvršio to krivično delo. Zatim će tužilac predložiti svoje dokaze, branioci ostaju pri onim dokazima koji su bili do sada. Predložit ćemo još par dokaza koji su se umeđu vremenu pojavili kao nužni i nakon toga imamo već zakazan glavni pretres. Počeće suđenje iz početka i očekujem da relativno kratko traje i oslobađajuću presudu. Uglavnom se postavlja pitanje koliko će sad to ponovno suđenje trajati, sa kakvim svi detaljima i može li se reći da sad sve ovo kreće iz početka? Može, sve kreće iz početka. Verujem da neće dugo trajati, imajući u vidu da jedan deo dokaza koji smo već izveli nećemo morati tako obimno da izvodimo, pre svega mislim na analizu mobilnih telefona. Tako da u tom kontekstu očekujem da traje kraće nego što je to bilo prvi put. Da napomenemo i da upoznamo gledaoce koji možda nisu pratili sve u poslednjem periodu, koji su to razlozi za ukidanje presude? Postoje četiri osnovna razloga za ukidanje presude. Dakle, u prvostepenoj presudi sud nije dao smisleno obrazloženje kako je moguće da se događaj odigrao onako kako piše u optužnici, odnosno u izreci te presude. Zatim, krv koja je pronađena s druge strane kanala, a pripada Jeleni Marijanović, prema stavu veštaka je preneta tako što je krv bila na garderobi izvršioca koji je prešao s druge strane i tako prenao tu krv. A činjenica je da na Zoranovoj garderobi nikada nije nađena nikakva krv. Zatim, nemoguće ono što je tvrdio veštak tužilaštva vezano za isključenje, odnosno uključenje mobilnog telefona, pa je to bio treći razlog. I četvrti razlog je svedočenje Jane Marijanović koja daje neoboriva alibi Zoranu, pa sud nije mogao da objasni zbog čega ne prihvata iskaz tog po nama ključnog svedoka. Apelacioni sud je takođe utvrdio da veštaci koji su davali izjave nisu bili kompetentni. Šta to sve znači, da? Pa, da ne ulazim sada u kompetentnost veštaka, dakle, imamo situaciju vezanu za mobilni telefon. Veštak tužilaštva, izvesni Vasiljević, tvrdi da je Zoran Marijanović jednom trenutku isključio telefon, a da je posle 26 minuta upalio telefon. Da je u tom periodu mogao da se sretne s Jelenom, a to bi dalje značilo da je izvršio to krivično delo. Međutim, veštaci Telekoma, koji su postavili bazne stanice, koji servisiraju kompletan sistem, su vrlo precizno objasnili da postoje samo dva načina da se isključi mobilni telefon. Regularni i neregularni. Regularni telefon, to je ono na smart telefonu kad vi sami ugasite telefon, pa ga posle nekog vremena upalite. Ako ga regularno gasite i palite, apsolutno mora biti to registrovano na baznoj stanici. Toga na baznim stanicama nema. Neregularno isključenje mobilnog telefona podrazumeva da vi razdvojite bateriju od telefona. Kod smart telefona to je nemoguće, osim ukoliko polomite telefon. Ali ako polomite telefon i tako se isključite, to se neće registrovati na baznoj stanici, ali više nikad ne možete da uključite taj telefon. To je prva stvar. I druga stvar, mi imamo Zoranov telefon koji nije oštećen, gde nije polomljena baterija, gde je taj telefon veštačen. Prema tome, ta teza je apsolutno neprihvatljiva. Dakle, veštaci Telekoma, tri inženjera Telekoma plus njihov direktor su potvrdili da apsolutno Zoran Marijanović tog dana nije gasio telefon i nije ga ponovo palio.
Kad sam pomenula kompetentnost ili nekompetentnost, to je ono što je pisalo u medijima ovih dana, pa se pominjao i veštak biolog vezano za krv koja se nalazila na odeći i tako dalje. Pretpostavljam da ste i vi videli te informacije, ali kao što i rekao ste, nije možda ni trenutak, ni vi hoćete trenutno pričati o nečoj kompetentnosti. O njihovoj hoću. A hoćete. Dakle, radi se o najboljim i najstručnim veštacima. Profesor dr. Zoran Stanković, koji je nažalost preminuo, je najveći ekspert ne u Srbiji, nego u celom svetu za oblast koju je on veštačio. Dakle, to je čovjek koji je radio hiljade i hiljade obdukcija tokom svih naših ratova i tako dalje. Dakle, to je najstručniji patolog koji je planeta imala, ne Srbija. I u njegovu stručnost se ne može uopšte sumnjati. Naravno, njegov nalaz i mišljenje niko nije ni osporavao, jedino što ga sud iz nekog razloga nije prihvatio. Imamo tu i Milana Kunjadića i imamo Dušana Keckarevića. Sva trojica, što komisijski, što odvojeno, kao i u svojim iskazima na glavnom pretresu, govori jednu potpuno nespornu činjenicu. Imajući u vidu da je Jelena imala takve povrede kakve je imala, reč je o prskajućim, takozvanim prskajućim povredama. Dakle, nakon zadobijanja tih povreda, krv je prskala. I na garderobi izvršioca je morala da bude krv. To je potpuno nesporno. Onda se dodaje ova činjenica da na Zoranovoj garderobi nema krvi. I tu je taj ključni moment gde po stavu tih veštaka, saglasno stavu tih veštaka, izvršilac prelazi na drugu stranu kanala i ostavlja na lišću sa svoje garderobe, prelazi na, kako se provlačio kroz to lišće, ostaju tragovi Jelenine krvi. Tako da u tom kontekstu je potpuno nesporno i njihova stručnost i tu nemamo nikakvu dilemu da je to zaista tako. Koliko vam otežavalo posao u onom periodu baš to što su mnogi imali potrebu javno da iznose svoje mišljenje, da poludokaze, poluodnose sa pojedincima predstavljaju kao jedinu istinu? Odbrani realno to uopšte nije smetalo. Jer po tim nekim pitanjima koji potiču od samozvanih izmišljenih detektiva, veštaka, vračara i ne znam ko je sve plasirao te dezinformacije, mi po ključnim pitanjima nemamo nikakav problem ili su ta ključna pitanja, odgovori na ta ključna pitanja su saglasni i od strane policije i tužilaštva i svih veštaka. Dakle, jedno od takvih banalnih pitanja je da li je Jelena ubijena u kanalu. Naravno da jeste. Dakle, u plućima Jelene Marjanović pronađena je voda i mulj iz tog kanala, a to je apsolutni dokaz da je u trenutku kada joj je glava bila u toj vodi još uvek bila živa i da je posljednji udah bio taj udah gde je uzela mulj i vodu iz kanala. I to ne spori ni policija, ni tužilaštvo, ni veštaci, a o tome se recimo u javnosti polemisalo da, mesecima. Tako. I evo za kraj samo recite, također se pojavila informacija da postoji eventualna mogućnost ekshumacije tela, da li će do toga doći? Ne verujem, zato što sva pitanja koja su se rešavala prilikom obdukcije, a kasnije prilikom veštačenja, su u potpunosti raspravljena i potpuno su nesporna između svih učesnika u postupku. Kao branioci nemamo nikakav razlog da se tome protivimo. Unapred smo saglasni ako bilo ko bude želeo to da radi, ali vam kažem, to bi bilo suvišno jer su sve činjenice koje su mogle da se utvrde obdukcijom i veštačenjem utvrđene, saglasni smo s tim, niko ih ne spori i samo to novo veštačenje ne bi dalo ništa novo. Mnogo hvala gospodine Delibašiću na gostovanju ujutru.